Ko ste vi? Šta hoćete? U nama postoje sile koje ne možemo da razumemo. Ti dalje ćutiš. Koga se bojiš? Sama ne možeš da im se odupreš. Što manje znaš, to je bolje za tebe. Moramo da se uključimo u potragu. Kada je jednom za svaga da završimo s njim. Da oni misle da su zemunci da otimaju koga hoće! Imam jednu informaciju za vas. Ništa se nije dogodilo slučajno. Petre, moramo da krenemo. Biće svašta. Ajmoš mi to vremena. Stoji! Ne znaš ti šta je to.